Martine Deljković i Mirza Karabegović dolaze nam. Martin iz Pirota, Mirza iz Maglaja, iz Bosne i Hercegovine. Kreće prvi Martin sa pesmom Ne idi s njim, Saše Matića. Martin, moj prezimenjak, je u timu Cece Ražnatović. Ovde se nalaze supruga, čerka i čerkina drugarica, mlade Nade. Vežbaju jednog dana da možda i one krene od nekih novih klinaca, pa Zvezde Granda. Sve je ovo. Otvaram oči, osjećam da nisi tu. Jastuk je poput kamena. Na našoj slici pisala si poruku da još ti treba vremena. Kako sada čujem, imaš nekog pored sebe, a ja pesmama se trujem, svaka seća me na tebe. I zamišljam kako stojiš, ljubiš me i zvezde brojiš, kako kažeš da su naše sve. Ej, idi s njim, jer sa njim srezu nećeš naći. Put je dug, a sa mnom putevi su kraći. Okreni se, jer on te ne vodi ka sreći. Zagrli me i ne moraš mi ništa reći, al budi tu. I ne idi. Obriši suzu, nek se ne vidi. Nek se ne vidi. Čuli smo Martina u prvoj pesmi, a sada Mirza Karabegović iz Maglaja, Bosna i Hercegovina, ima 21 godinu. Vi ste suprug i supruga? Jesmo. Muž i žena? Da. A vi ste Mirzina sestra? Jesam. Onda ste vi šurak? Šurak, jesam. Ne si šurak, tako je. Ti ne traži sreće u meni, tako? Tako je. Beki Bekić, prva pesma. Mirza je radio sa mnom Bekut. Da, jesam. Dao bih ti svoju ljubav u naruču dok ti drevam, al me jedna crna žena ranila za sva vremena. Al me jedna crna žena ranila za sva vremena. Ti ne traži sreću meni, jer ja nemam ništa da ti dam. Sve sam dao jednoj ženi i već dugo živim sam. Ti ne traži sreću meni, jer ja nemam ništa da ti dam. Sve sam dao jednoj ženi i već dugo živim sam. Dobro, evo, mili zadovoljeni, Marija i Viki daju ritam. Mnogo znači kako se pesme zabere. Da li odgovore ili ne? Ne ono što voli, nije to fora. Ti ne traži sreću meni, jer ja nemam ništa da ti dam. Sve sam dao jednoj ženi i već dugo živim sam. Hvala Mirza, bila ti njegova prva pesma. Iz Maglaja ponovo odlazimo za Pirot. Martine Deljković. Sa Sašem Matićem skačemo na divlje jagode. Jake gitare, otvoren zvuk. Ja vam volim motore. Obožavam. Stvarno? Ne vozi? Ne. Ne? Samo voli. Samo voli.
Dobro. U daljini čuju se kao gromovi, autopute prolaze kao vjetrovi. Odlaze na dalek put, ko to može znati? Samo neki stoper ljud, što ih brzo prati. Motori, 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 motori. Wow! Ja rekao, meni više odgovara ova pjesma sada matori, a ne motori, ali nema veze. Ne, ne, ja za sebe kažem. Ne, ništa lično. Ne, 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 neću na tuđi račun, uvijek pijem na svoj. Odlaze na dalek put, ko to može znati? Samo neki stoper ljud, što ih brzo prati. Oduše motori, ode i Martin sa scene, e, ponovo se vraćamo do Maglaja. Ima jedna krčma u planini. Stara pesma. Nedeljko Bilkić. Ima jedna krčma u planini, vide joj se svjetla noću u dolini. Ko to pali svijeće i po krčmi šeće, to je lijepa mara, kći starog krčmara. Pa mi žena dođe, to u srcu krije. Ona maro, ja zbog tebe pijem. Pa mi žena dođe, nešto sada malo malo popijem da nazdravim, mislim ako žena dozvoljava, jel ne, mislim je o, dozvoljava, dozvoljava. Umoran stigne kore u planinu, novu snagu nađe u rumenom vinu. Mara čila vedra igraju joj nedra, kad mom stolu dođe mene umor prođe. Su sjajne, naravno to se preslikalo i na vaše žiriranje, hvala na tome. Pevali su Martin Nedeljković iz Pirota. Dobro večer, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Martine, godine, pitamo, ne pitamo? Bolje da ne pitamo. Da ne pitamo. Mirza Karabegović iz Maglaja, Bosna i Hercegovina, čestitam. Hvala puno, dobro večer. Na ovom rezultatu, dobro večer.
Vaši mentori, tu su Ceca i Ana, drže pesnice, bit će preglasavanja, neko mora direktno. Super otvaranje. Ono što želim da kažem svima koji nas gledaju, to je Zvezde Granda, dolaze kandidati iz ex-Jugoslavije, to imamo i u košarci, u ABA ligi, samo što recimo u ABA ligi kad ne znam, Partizan ili Zvezda gostuju u Zadru, onda ovi zvižde ovima, ovi kad dođu u Beograd ovima. A pogledajte sada ovde kod nas, kad se zagrli Srbijanac i Bosanac, odnosno jedan pravoslavac i musliman, pogledajte ih, gledajte. To što samo ima u Grandu i nigde više ne postoji ovde na ovim prostorima. Da. Je li tako? Tako, to je to. Ugasite tastere. Znači, Mirza i živa vatra. Dobro. Idemo, preglasavanje, 3, 4, sad! Dvojka. Dakle, dvojka. Mirza Karabegović odlazi Mirza. Sa Vlada Petrišću u Narodni krug. Mirza, mili. Čestitamo na ovom prolazu, čestitamo Jani. Bravo, svaka čast. Sjajna slika koju šaljemo odavde, bravo. Martine, ti ponovo kroz baraž, verujem, bez problema. Arbe, sam navikao. Mora vatra još malo da se krčka tamo, dobro. Slikaš se dva puta, šta te briga? Tako je, da. A i odlična je odruka. Ja ne znam, vidi, ja sam na tebe navikao već na to živa vatra, svi to znaju. I nekako kad si počeo onu pesmu Sporu od Saše Matića, nije mi to, ali kad si drugu krenuo, to je živa vatra. Baš sam rekao Cecinu, nekako, šta ja znam, na tebe sam navikao odmah, kako izađeš, bam u glavu. Realno, realno. Tako bi nekako trebalo da bude. Realno, realno. Trebaju, činu na svoje, tako da, šta sad? A nije ništa, nisi ti ništa. Razumeo sam, nego sam... Ali voliš ti balade, poznajem. Pa onda, vidi. Već kad su motori, onda malo uzmeš emisije pa pogledaš ovog našeg Đorđa, znaš? Pa to su gajle, pa to je ovo, pa to je naš, pa se našminkaš. Pa me pozoveš, pa ja dođem, uvatim drugi mikrofon, pa onda neku haljinu obučeš, znaš, i to sve. Ja haltere, i sve u redu. Vidi, moraš da se spremiš za to, ovo ti je bila prilika. Ali dobro, ako prođeš, bit će prilike. Pa ajde, Đole, ta čujem, izvoli Đole. Pa ono što je Saša rekao, živa vatra, dobroveče, ono što je Saša rekao, ja bih to rekao i Ceci. Ja mislim da ti peti, šesti krug treba da razmišljaš o četiri brutalno brze i energetski jake bombe. Kandidat broj dva, pa ima rock'n'rolla i u ovoj drugoj numeri, odmah da ti kažem i svaka ti čast. Mene je to podiglo, recimo nisam hteo trivialno na prvu loptu da skočim za njega. Ali na ovo tvoje sam skočio. Super, dva kandidata koji su fenomenalni. Dobro, Viki. Slažem se sa Đorđem. Aj, počet ću od Mirze. Mirza, odličan repertoar, odličan odabir. Ti si to jako lepo doneo. Taj osmeh koji te krasi, ta lepa energija. Odlično. Martin, dala sam prednost Martinu samo zato što mislim, po mom mišljenju, da je večeras bilo tvoje najbolje pojavljivanje. Ti si meni najveći utisak ostavio večeras. Da si ti, Viki. Slušaj, Božurka. Šta je ti, deda Paune? Ti da daš dvojici, a Ceca da sedi ovde. Pa da, pa čekaj, pa nemoj meni da pričaš. Vidi, ti to možeš sad da pričaš televizijskim gledalcima ovo, pa nema teorije. Pa ja televizijskim gledalcima i pričam. I da je jedinica slabija bila, ti ćeš joj dati uvek Ceci glas daješ, ja to znam. Mislim, okej, neka. Nema ljudje, to je tako. Ali ja bih voleo da ona to kaže. Vidi, obojica ste dobri, ali sam zbog kume dala jedinici. I to bi bilo najpametnije i najpravilnije da si rekla. Reći ću ja. To se podrazumeva, ali zaista mi se momak i večeras posebno dopao. Moja kuma je odradila odličan posao i to treba nagraditi. Što ne umanjuje, pohvalila sam prvo Mirzu i Anu i odabir, znači to sve stoji, ali večeras je meni Martin, kuma je kuma. Pa ne ljuti se ovde niko, ne brinu. Ja sam već za peti, šesti, sedmi krug naručio ambulantna kola ovde ispred za kumu, zato što kumu tako srčka udara. Prestani da pričaš ambulantna kola da me ne ureš. Za svaki slučaj, otku znam, vidi. Marija i ja smo to konstatovali. Vidi, moramo za Cecu to sve da organizamo. Čekaj, da ne parkiram ja za vas dvoje ambulantna kola. Ne, ma ja. Mi smo navikli. Za nas, gde je za mene? A, Đaković ima više. Ima izuzetak. Ja nemam kandidata. Ja nemam šta da se nerviram. Ja tri stenta imam već. Tu to lepo bilo čuti. Nastavi, Maro. Odlični su bili kandidat 1 i kandidat 2. Dala sam prednost Mirzi zbog prve pesme.
To je toliko bilo lepo. Yes. Meni, prelepo, prelepa pesma. Nisam je čula, ne pamtim. Svaka čast za odabir, kogod da se setio. Bravo, bravo. Zajednički svirali. Da. Dobro, Mili. Radi ovo moje. Oj, meni se kod kandidata jedan svidela prva pesma. Mnogo više. Ti imaš tu snažnu, lepu boju. Ima se tamo neki falšić, ali uopšte to je nebitno bilo. Dobro, a druga? Druga mi je onako. Nisam to. Motori? Da, dobre, Matrica je dobra, motori. Ali nije on pevač koji bi takve pesme trebao. Treba energetski jače, jer on je Živa vatra. Ja bih više volio da ovde jače. Stoji samo Živa vatra. Pa izgore studije. Ne treba ti njime ni prezime i tako da ideš na nastupe, jer si stvarno takav i takve pesme treba da imaš. Hvala. Ali meni se ulaskom u prvu pesmu već si me kupio. Jer to je jako teško ući toliko sigurno da to deluje na nivou Matića i to mi je bilo top. Druga, ja sam navikao na rock pesme kako se to peva i nije mi baš to bilo. A dao sam prednost Mirzi, zato što Mirza, ti imaš tu jednu toplinu u glasu koja je toliko retka, a imaš takav volumen, a sa njim barataš lagano. I ti si za mene jedan stvarno toliko karakterističan, originalan narodni pevač, da ja jednostavno ne mogu da tebi ne dam prednosti glasa. Tako je, Mili, tako se priča. Boski, izvoli. Meni su bili stvarno dobro obojica. Glasao sam za broj 2. Moram priznati naglas da je Viki sedela umesto Ane, ja bi dao jedinici u svakom slučaju. Poštera ti je. To je karakter. To ti je fora, da. Što? Ne, to je lojalnost. To je lojalnost. To je prijateljstvo dugogodišnje. Tako je. To je i pošteno, ja to poštujem. Način udopunjavanja, to je način razumevanja. Kad ja pričam, Ana sve shvata, drugi ne. I to je, mora se poštovati. Samo da kažem gledaocima, pre nego što smo počeli ovu emisiju, kad smo se skupljali ovde u backstage-u, Bosanac kad je došao, poljubio je samo Cecu. Je li tako bilo? Je li tako bilo ili nije tako bilo? Saša, to što si se ti identifikuješ šta bi ti radio, to je u redu. Ja da bih poljubio Cecu, ja da bih poljubio Cecu, poljubio bih. Ali nisam poljubio, nego sam samo pitao nešto privatno, nije bitno šta. Jao, ej, a kao... I ona mi je rekla, kasnije. Evo, ovo si uradio. Ona mi je rekla kasnije. Evo, ovo si uradio, evo, ako si došao kao. Jao, kako koristi šansu. Slušaj, i koristi. Pa premaši se poljubi, jer... Pa što mene nisi poljubi? Što mene nisi? Ne ja, pa Bosanac je u pitanju. Ni mene, on nije ni mene poljubio. Saša, ja kad ljubim, to je strašno. Čestitam, Ana. Čestitam, Ana. Jao, strašno. A onda, pa moraš sam malo uho. Ceco, da ti čestim. Neću čuti kandidata sledeći. Čekaj. Usta, ne znamo zbog korone. Popoviću, daj. Aj sad. Čoveče, stvarno, ti kad ljubiš, to je strašno. Ja, Bosanac, napio si mi temperaturu. Hoću ti doneti ovo za dezinfekciju, molim se. Evo ga! Molite, prskaj ovde, zato što gde god Bosanac prođe, prskaj. Eto, ona prska ti je. Ako je preležao sad koronu, i to je pitanje da li si preležao koronu. Samo ti kažem, od tebe, više tebe voli Bosanac nego što Cecu voli. Pa reci zašto nisam prisustvovao. Ti znaš da je on kad uđe u frizerski salon, on dođe i kaže, molim vas, hoću istu frizuru kao ovaj maneken. Kao sam. Oni kažu, šta su nam kažu, dajte da vas slušišamo kao Cecu. On kaže, ne. Nešu kao Ceca, ja hoću kao Saša. Dobro, da čujemo i mentore. Ana, izvoli. Hvala, divno ste glasali. Hvala, kolega. Ceco. Pa hvala, divno ste glasali, ruke vam su ukočile.
Pojedinci, šalim se, daleko bilo. Ja sam zadovoljna, Martine, ti si stvarno dečko koji pruži nama svaki put jedan lep ugođaj, energiju na sceni, idemo dalje, ja se nadam da ćeš proći u baražu, nema razloga da ne prođeš. Kakav Martin, on je... Živa vatra, izvinjavam se. Živa. Što se tri čaninog kandidata, od srca ti čestitam, stvarno sjajno pevaš. Hvala puno, hvala vam. Hvala i samo osmeh. Tako je, ma kad su ovakvi kandidati, najmanje kad je ovako početak i kad su dobri, onda to mora da rezultira ovakvim glasanjem. Hvala mnogo za sve što ste večeras prikazali. Čestitamo odlazak. Živa vatra još jednom u baražu. Bori se za naredni krug. Vreme je da vam predstavimo naredni par za večeras.